I pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Rafta. Htio sam reći Stranded Deepa, skoro. Posle ovog ste imamo odmah, snimamo ovaj Stranded Deep, tako da razmišljao sam o njemu, dojdu, pokupimo odmah stvari. Šta sam htio da vam kažem? Nisam jedno vrijeme snimio Raft zato što... Ja sad ću reći zašto nisam snimio Raft. Nisam snimio Raft zato što je izašao novi update. Ajde, ćemo ovako staviti ovdje. Da vidimo kako funkcioniše taj chest. Zato što je izašao novi update i mislio sam da moram da igram sve iz početka kao što sam i morao ovaj, kako se zove, prošli put kada je izašao update. I ni nešto ono, rekao i juče, ajde rekao da probam da vidim da nešto, da odigram, da vidim šta su uradili. Vidite, malo su i ove resurse malo drugačije izgledaju. Da, već su izborio kako se šta zove, scrap metal, thatch, wood, planks, to je to. Ovaj... Malo da proširimo dok vam ja to pričam, dok vam blebećem. Može vamo i može vamo. I stane odmah da pokupimo mi ove... To... Ovaj... I jučer rekao, hajde da probam. Da vidim šta kaže igrica, ovo ono. Kad ono vidim... Može da se uloaduje stara mapa, to je stari raft. I rekao, hajde, rekao onda da snimimo odmah. E, čekaj, meni treba ovih, tako, što ih mogu nakraftati, nakraftat ću sve. Bra. I da vidimo, da li može, može. I rekao onda ću da nastavim, kako se zove. Gde smo stali. I stali smo, naravno, napravili smo ovaj, kako se zove, hteli smo ovdje gore napraviti chest room, onda ste mi vi pisali u komentarima da chest room baš ne bi funkcionisao jer nestajale su stvari iz chestova i to, pa baš i ne bi najbolje bilo. I mislim da su od tad dodali, evo ga, par stvari, znači imamo stolicu koju moramo iskraftati i imamo standing lantern i to moramo probati i sto. Znači prvo ćemo jednu stolicu da iskraftamo, da idemo... Nails. Ajde, iskraftaj par nailsa i da vidimo da iskraftamo mi stolicu, šta mi fali, cap, cap. Pa sve imam, ili tako? Tako je. I daj da stavimo stolicu, malo da odmorim ja ovdje gore, tako je. Evo ovdje ćemo u čošak staviti, ovako, može. Bra, da možemo sesti mi? Je, ne može sesti. Hajde da vidimo šta kaže za sto što nam treba. Za sto nam treba... Dobro, ovo... Znači idemo dole da skupimo šta nam treba za sto, a kao što već vidim, mi smo to već i nakupili. Tako da ovo ćemo sve da ispraznimo, možemo ovdje proći, možemo i ovo ćemo da ispraznimo. I kad već... Kad smo već kod toga... Ajde samo da stavimo... Ne. To se ovdje krafta, jeli? Tako je, da vidimo, cap, cap, ne to... Ej, evo ga, ovih, može, tri komada nakraftaj, ne to, evo ovako, znači, idemo da stavimo, može ovdje jednu, onda moramo vjerovatno opet spustiti, jeli, tako je, pa ćemo ovdje jednu, tako je, i onda ćemo... Ovdje dodamo još foundation, 1, 2, tako je. I ovo ćemo da stavimo. Tako je. Bra, bure, bra, svega dobro. Potato, ovo ćemo da pokupimo. Vidimo da li može... Šta je sad? Žedan si, a? Pick up drinkable water, može. Pick up drinkable water, može. Stani, idemo da vidimo ovako, znači moramo pokupiti drinkable water, to nam ne treba u rukama i ne treba nam ovo, to treba da ispečemo. Znači pijemo vodu jednu, pijemo vodu drugi put. Onda, puni i stavi da se kuva voda, kuk, dobro je, to smo napunili malo. Idemo sada da vidimo da stavimo... To, dajde, pa idemo jedan shark meat, bravo. Kao što sam vidio, imam 4 shark meata još, jeli? Dobro sam ja to vidio, dobro sam ja to snimio. Sharko, ostavi mi da...
cap, cap, cap. Opa, otišao je, a? Otišao si sarmu, jel nisi, pobegao je. E, da vidimo mi, da mi popravimo. Repair to. A? Hoće se ovo... Hoće se tu upecati, to ni ne moramo. I ovo će se upecati to. E, ja mislim da sad već sve imamo to. Sve imamo za sto. Daj da postavimo jedan sto ovde. Desi, tap. Stolić. Može, kraftaj. Može ovako, osmica. Ovu. R to rotate. Bra, bra. Evo ovako ćemo ga rotatat. To je to. Tu možemo da sednemo, tu tako što ja znam, držimo laptop koji naravno nemamo na našem raftu. Da vidimo šta bi sad trebalo. Sad bi trebalo ovdje ove zidove završiti, jeli? Pardon. Da vidimo. Zidovi. Wall. Windows sa windowom, to. Da li je dobro okrenuto? Ja se nadam da jeste. Jeste, jeste. Te tako treba da je. Šta, nemam više, imam za još jedan. To, da imam pogled kroz ovaj. To, i ovdje ćemo staviti jedan običan wall. Najobičniji. Bra. Opa, zatvorili smo ovaj deo. E sad imamo, da li imamo mi neki krov nešto? Šta on tu? Floor. Floor, a, može floor. Floor? A, ne može na ovo floor. Da li ima... A ako stavimo ovdje pilar jedan u ćošak, evo na primjer ovdje. Šta mi fali? Fali mi dasaka, ajde, pokupit ćemo prvo malo dasaka. Pa ćemo onda da vidimo šta kaže... Pilar. Stani, stani, scrap metal. I ovdje ću. Ajde, pokupit ćemo to. Scrap metal sad će izaći ovdje. Evo ga, tu se on zaglavio odmah, nema ni deda mrdaš. O, sunce zalazi, čini mi se. To, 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 to. Idemo da vidimo, idemo da vidimo da stavimo ovaj kolino meso da se peče. Kuk, to. E se ti, stani. Drinkable water, drinkable water može. Moramo piti vode, moramo o tome da brinemo. To vam je od velikoga značaja. Vidite, evo ga već. Već mi kašljuca tu žedan je. Idemo jedna, idemo druga. Onda ćemo da filemo s waterom. I u sedmicu da... To, to. Pa još jedno gurence. Potato, raw potato. Čekaj, gdje ja mogu da kuvam potato? Mogu ja ovdje kuvam potato? Sad ćemo da vidimo da pečem ili šta god već. Stani sad ovako, idemo da vidimo da napravimo mi taj sprat još iznad. Hajde sad da vidimo na peticu, to je jedan pilar, može. Može tamo. A, iza stolica će smetat? Pa neće smetat, neće. Neće smetat. To je dobro za kičmu, da sedimo pravo, bravo, bravo. I sad da vidimo floor. Jer moramo... Znate ljudi, moramo, opa, to je taj, to je taj. Moramo neki krović nad glavom da napravimo, jer... Znate kako je ovdje na ovim pustim ostrovima, pada kiša, ovo, ono. Opa, ovdje ćemo morati staviti opet jedan ovaj, a? Floor. Pilar, šta god da je. I onda ide floor. Ali ja više nemam dasaka, idemo da skupimo još dasaka. I... Ja samo... Hoćemo mi nama nabaviti ovdje neku svetlost. O, vidi, daske. I u buretu bude planksa, dobro. Kuket, to je super. Ajde sad da vidimo da li može da se peče. No. Kuk, može. Daj da pečemo krompir, super. Mislim da bi trebalo opet popiti vodu. Pick up, pick up. Ja ovo malo tu me ovako nervira. Znači ovo ćemo ovako skloniti, ovo ćemo skloniti ove daske. Nemoj mi stalno stavljati. Ostavi to prazno da mogu da pijem vodu kao čovjek. Znači idemo na 8. Pije vodu, pije vodu. Idemo na 3. Naponi vodu, naponi vodu. Onda idemo opet na sedmicu i stavi da se kuva.
krompir je ispekao. Bravo, bravo. Taj još jedan plank. Daj da vidimo šta ovdje ima. Pa da mi završimo taj spratić gore i da vidimo da smislimo, ne, opa. Ovdje će nam proći svega, trebat će nam, uuu, gdje ćeš, gdje ćeš, gdje si Navro Gavro? Aba, evo ti ga, u oko! Opa, odmah je pobjegao, čim je dobio u oko. Daj samo da, da mi to popravimo. Jer, dođe li sljedeći put, odmah će uništiti. Ovo je sve popravljeno, da vidimo da li sve valja, sve je. Dobro, ne može pokupiti. Da drži čekić, ja, kući proći svašta, nema veze. Da, htio sam baklju da napravimo, da mi vidimo kako to. Šta, ovo mi treba, ajde baš. Pa napravit ćemo, evo napravit ću dva. Napravit ću i koji ekserčić. I da vidimo mi taj standing torch to. Da vidimo mi to četvorku. Oho, pa ovo je prava svetlost, to ćemo staviti odmah gore jednu. I izlazi iz vode. Oj, kola će me čopit. Hajde stavit ćemo ovdje odmah jednu, bravo, bravo, odmah tu dole, sve vidimo bolje. Super, super. I napravit ćemo još jednu za gore. A, može još jedna? Može, pa da, odmah sam dve kantice ovaj napravio. Jeste, pokažiš ti prstom da ćemo mi to staviti tamo, stavi tamo, stavi. E, a nju ćemo staviti u ovaj čašak. Jeste, u ovaj čošak, jer ćemo tu još najverovatnije malo da produžimo, da vidimo. To je flor, dobro, znači treba nam još malo florova. Tu ne možeš staviti, a? Nema, nemaš. Šta nemaš? Nemaš tu. Nema veze, stavljamo gore prvo, zatvaramo. Ja, pa treba dosta ovih stubova. Da vidimo gdje ćemo moći. Da stavimo, da vidimo da li će se uklopiti sa... Šta je sad? A, nemam dasaka, dobro. Idemo da pokupimo još planksa. Pa ćemo da vidimo da li se može sa standing, da li će se uklopiti, da li će se ovaj snapovati tamo, da li možemo nešto uraditi. Trčiš ti brže na shift, čekaj da vidim. A, shift, turbo, dobro, trči malo. Uopšte više ni ne skupljam, znači samo što mi se skupi u mrežama. Nemam sad vremena, jao, što moćno ovo izgleda, znači... Onako već domaćinski mi je, onako nekako, ne znam kako vama. Hajde vidimo, pet, šta sam hteo, da, stup. Šta, znači, aha. Hop, to. Hajde, rotate, rotate, ne može. Kao da si hteo. Da, a? Ali ima to neki delić, nešto, a? To ću pokušat. Opa! Uspeo sam, bravo. Idemo da vidimo floor, evo ga. Idemo da dalje, znači treće mi i tamo jedan. Ni ovdje ne možeš. Pa malo jako pokrivaju ovi stubovi, ali morat ćemo onda staviti tamo jedan stub u taj čošak. Sa šta da se radi, naravno nemam plankova. Šta je sad, zašto kašlješ? Šta ti je bre, žedan si opet, naravno, zašto i ne bi bio žedan, morat ću staviti još jedan ovaj da bude tri komada, da se napunim skroz kada pijem već tu vodu. No, hajde da pijemo 4-4. Pa onda je napuni, op, op. Pa onda stavi da se kuva, op, op. Pa onda uzmi ovo i stavi da se peče. Pa onda uzmi taj pečeni. Stani, da izađem. Uzmi taj pečeni i pojedi ga. Dobro. Valjda si ga pojao. Nadam se. Ej, vidio. Ova daska pobeže. Ej, stvarno nije u redu. Nije u redu ova daska. Stani. Nećeš mi pobeći. Znači, naumio sam tebe da uhvatim. Bravo. Trebalo bi još možda ovih par mrežica da napravim. To je... Sasvim super stvar, na sve ću ispritiskat, samo to što ne ide, ne imam više dasaka. S plankcima sam kratak, idemo, to, bravo. Ovdje ćemo ga uhvatit. Tako je. Da vidimo, cooked potato.
Pa vidi, meni se sasvim sviđa ovaj što smo tamo napravili gore na spratu. E sad bi samo trebalo nekako smisliti kako da napravimo... Opa, to. Ajde sad još floor. Naravno da nemaš, dobro. Sad još samo trebalo smisliti način kako ćemo se popeti gore. A to sam kontao da bi možda... Ja ipak zatvorim ovo, a na drugi sprat ćemo nekako, ne znam, smislit ćemo nešto. Jo, vidi šta je ovdje svega. Smislit ću nešto. Nadam se. Idemo malo da pecamo ovih dasaka. To nisam ni trebao da uradim, ali dobro. Tako je. Dolazvamo. To. Znači ovi planksovi su. Kratak sam Plank. Dobro, neću skakati u vodu, ne brini. Ovaj, 9 items, super. Sasvim okej. Okay. Sasvim lepo tebe. Nisam iskonto to da piše koliko ima itema u mreži. Morat ću malo još razgranati ovaj biznis sa mrežama, malo razvući ove. A? Šta kažete na to? I onda malo više ovih dasa da bude, ali dobro. Znači ništa. Šta je sad? Šta je to? Drinkable water. Jo, kako. Čudo. Znam šta se desilo, nisam imao više ovaj kako se stvari, nisam više mogao poneti. Zato ćemo prebaciti ove carrot, prebacit ćemo ovo. I prebacit ćemo, evo malo da imamo kao u šteku, može ovako. Da vidimo, moramo sad ići pit vodu. Nadam se da još ovo jednu burenicu ostalo. Sve je nestalo, ja više ovih nemam. Znači moramo napraviti, čekaj, stani dve ove. Jedna, dve, bra, evo ga sad imamo. Evo, bit će vode, nemoj mi samo umreti, molim te. Sada zbog ove gluposti nisam gledao da mi je... pun inventory i on je ladno uzeo i bacio ove čaše, znači kakva glupost. Evo dobit ćeš da jedeš malo jedan fresh potato pečeni ko zna kad, ali je fresh, veruj mi na reč. Dobro, ajde, skuvaj se vodo. Ali ovo treba dopunit, znači ne treba ništa, to svetli večno. Dobro, večni plamen imamo. Imamo ga i gore, sam ga nekako uglavio. Vidite, to je negoruće drvo, znači neće zgoriti taj stup, ništa ne brinite. Ajde, to. Evo ga, idemo. Popi, bravo. Fill sa waterom, tako je. Sad. Idemo da vidimo gore šta možemo da napravimo. Trebalo bi, znači, ovdje ovo zatvoriti. Floor. Može jedan ovdje i ovdje ne bi loše bilo, znači treba ćemo staviti ovdje stup. Ja ne vjerujem da i ovdje treba jedan stup staviti, ali sad šta da se radi. I onda ide floor gore, ne, floor. Evo ga, ooo, ljudi, ovo već super izgleda. Super iška, idemo window wall, nemoj mi reći. Aha, idemo probati staviti jedan stup dole, samo da vidimo gdje bi to, aha. Pa ja neću moći hodat od ovih foundationa ispod, šta je sad, zašto nećeš? Pilar, to. Neću moći hodat od ovih pilara dole. Ajde, idemo da li sad može staviti zid. Rotate, tako je. Ovdje hoću da staviš. Da vidimo da stavimo jedan floor, ajde. I sad? A šta staviti? Wall window, dobro. A sa spoljne strane nećeš da staviš, u čemu se radi? Ajde dobro, napravit ćemo neku terasicu, nešto ćemo improvizovati. Da vidimo, običan wall. Ne može. A ne može ni da stavi... Dobro. Neće moći ni pilar. Mhm.
Dobro, ti si tamo, ti tamo, dobro, dobro. Pa ništa, morat ćemo zatvoriti ovo ovdje sa... šta je ovo? Foundation, to. I ostajemo opet bez... I daj da se ovaj... regenerišemo, da pijemo vode i ostalo što nam treba. Drinkable water, drinkable water. Mnogo, mnogo je žedan ovaj lik. I evo ti peci odmah jedan potato, bro. Daj samo već, ja mislim da imam jednu ovu ribu pečenu, tako da to pojedem. Da napunim finu, opa, odmah padne i. Znači slana je riba, imamo i soli negdje u džepu. Kad mi je opao ovaj, kako se zove... Kad mi je i žeć opala, mislim bio sam, postao sam žedni. Ovaj mi grize izgleda. Gdje si? Ostavi mi bre foundation. Šta je sad? Pojao mi je foundation, kakav lik. Baš ti smor, smorko jedan. Foundation, evo dodat ću baš odmah još jedan. Baš si me smorio. Pa ništa ljudi, završili smo tu. Zašto neću da pokupiš? Pokupi to. I stavi odmah da se peče i sljedeći. Tako je. Završili smo sobicu. Tako je, pogledaj ovo, a. E sad bi mogli već polako da dodaju krevet, znači stavili su ovu sjelicu, stavili su stolicu. A, kraftamo još jednu stolicu, nemamo dasaka, dobro, da vidimo šta ovdje smo promašili. To za pečenje ribe imamo, chest imamo. Nemamo osam, dobro. A, treba crop plot i ovaj tri crop plot, to treba da napravimo. Ovo imamo i ovo sve imamo. Ništa, znači u sljedećoj epizodi ćemo napraviti te crop plotove i to da posadimo ovaj malo ove rokvice, krompir i to što imamo. I vidjet ćemo da li će izaći neki update, možda sad već duže vrijeme nije izašao. Možda još nešto dodaju, neki krevetić, nešto. A ovdje moram smisliti još nešto, ovdje ću dole vjerovatno to zatvoriti. Ovdje isto i onda ćemo ići na drugi sprat nekako. Tako nešto. Ljudi, zalazak sunca, da vidimo. Ima ovom crouch, crouch, nema, x, nema, ctrl, nema, space, samo skok ima, nema. Ej, zaglavio si. Neće ni da sedne, mogu je ba da sedne na stolicu. Ništa ljudi, vidimo se sljedeći epizodi, do tad budite mi dobri i ćao ste.